Dragi prijatelji YouTube kanala Biblija uči, dobrodošli u novu emisiju Znaci vremena. Ako ste oni koji redovno pratite, onda prepoznajete i našeg današnjeg gosta. Sa nama je Miodrag. Miodraže, dobrodošao. Lepo je biti ovde. Ako se sećate, Miodrag je imao već dve emisije. Jedna se bavila sveopštim potopom, je li tako? A druga je beše bila vezana za... Vezana za nauka i Biblija, znači dokazi stvaranja i takođe dokazi za nemogućnost evolucije, naravno, to je jako bitno. Ako želite, možete otići nešto niže u ovoj playlisti i pronaći upravo ove dve emisije. Danas bi želio da idemo u jednom drugačijem pravcu, da razmišljamo o iskustvima. Miodrag je nekih 6,5 godina, tako, taksista. I kao što pretpostavljate, dok se, vrši ta služba taksiranja, dođu razni ljudi različitog shvatanja, obrazovanja, stremljenja. Neki su radosni, neki su tužni, neki su obeshrabreni. I Miodrag, pošto je utemeljen na Bibliji, pošto poznaje Boga, pošto sam ima radost spasenja, uvijek je želeo neki način da svoj doprinos, da pomogne ljudima. I upravo ćemo evo danas čuti neka od tih iskustava kada je Miodrag delio svoju veru, reč Božju sa drugim ljudima. Pre nego što krenemo, Miodraže, samo da evo podsjetim pratioce YouTube kanala, da i dalje delim besplatno svetu Božju reč. U svojim rukama imam prevod Karađ Daničić, latinično, ćirilično izdanje. Svakako tu je i brend kanala knjiga Biblija uči, 42 osnovne istine. Tu je fantastična knjiga Čežnje vekova, ja znam i da si ti oduševljen ovom knjigom. Znači, komentar na sva četiri evanđelja Isusa Hrista, knjiga Velika borba i dve fantastične knjige od istog autora, Probudi se za istinu i Budi drvo, a ne dimnjak. Knjiga koja se bavi karakterom. Znači, jako dobre, kratke teme koje onako osvežavaju našu dušu i misli. Miodraže, radujem se što si odvojio vreme. Na kraju krajeva ti si sam svoj gazda. Nekada možeš da je ovako se uklopiš i da možemo provesti zajedno u nekom našem dijalogu, razgovoru, koji će biti, verujem, na ohrabrenje mnogima. Hajde da krenemo nekim redom. Ono što si ti pripremio, šta je posebno tebi ostalo u mislima, imalo neki poseban utisak na tebe kada si imao neka iskustva sa ljudima koje si prevozio u taksiju? Pa, jedno od najlepših iskustava mi je bilo kada sam shvatio koliko je u stvari evanđelje radosna vest. To se desilo pre nekih 5 godina. Imao sam prilike da vozim jednu gospođu koja je živjela 50 godina u Kanadi. Gospođa se vratila u Srbiju zbog toga što su sada već u godinama i njen muž je rekao da neće umreti tamo u Kanadi, već da hoće među svojima. E sada, kada je došla ovde, njena sestra koja je 10 godina mlađa je bila teško bolesna u tom momentu i ta gospođa inače živi u Subotici, a njena sestra ovde u Beogradu. I vozio sam je od sestre na autobusku stanicu. I bila je baš tužna, pogođena tom pričom i pričala je o toj baš tugi i baš nikako nisam mogao ni da je prekinem. I u jednom momentu ona je rekla, zbog onoga što je njen suprug rekao, a videvši kako je naše zdravstvo u odnosu na tadašnje kanadsko, da ona sigurno neće umreti ovde. I meni je tada došla misao vrlo jasna, od Boga verujem, da kažem jednu neobičnu rečenicu. Rekao sam kako mislim da neću uopšte umreti. I sam sam se začudio o tome. Međutim, gospođa je stala, začudila se i rekla, pa vi mislite da živite večno? Tada sam već znao šta treba da kažem, ne nego se uzdam u obećanje Hristovo, a zaista verujem da smo na kraju vremena, pa da ću možda i živ dočekati Hrista, i ona se zainteresovala. Htela je da joj to ispričam, i onda sam joj ispričao kako mi je Bog, eto, baš tada, verujem, dao ideju da napravim tu priču o planu spasenja. I znate šta? To je bilo nešto neverovatno. Kao prvo, priča počinje od početka, je li tako? Pre pada u greh, Bog je stvorio čoveka, muško i žensko. Stvorio ih je
iz ljubavi. Stvoreni su po Božjem obličju, ne fizičkom, već karakternom, i čovjek je stvoren da živi večno. Međutim, Bog je ljubav. I Bog hoće službu samo iz ljubavi i samim tim, ti si rekao, jednom ljubav ne može bez slobode, znači dao nam je slobodu, to je slobodu izbora, da možemo da ga prihvatimo ili čak odbacimo. E sad, Bog pošto je dao slobodu, dao je jednostavno pravilo. To pravilo glasi ovako, ne jedite sa onoga drveta u sred vrta, jer u onaj dan u koji okusite, umrećete. Ljudi su, nažalost, prekršili to, duhovno su umrli tog dana, fizička smrt je bila samo posledica. Međutim, desila se promena, čovjek više nije bio po Božjem obličju. Grešna priroda koja se pojavila sa prestupanjem Božje zapovesti je promenila čoveka potpuno. I ta promena se videla i na potomstvu, jer oni više nisu deci mogli da prenesu ono što ni sami nemaju, već su im preneli grešnu prirodu. I da ne dužim dalje, to sam ispričao, mislim, na kraju prve emisije kako to pričam, ali šta se desilo? I onda sam ispričao da, pošto je plata za greh smrt, Bog je jasan po tom pitanju, i da jednostavno svi možemo da očekujemo samo jednu presudu, a to je ono što Biblija naziva drugom smrću ili da nas nema, mi smo bili izgubljeni. I šta se onda desilo? E onda je Bog pokazao svoju ljubav prema palom čovečanstvu. I sam Bog utelovio se, došao da živi među nama, proživeo pravedan život i dozvolio da bude pogubljen. Kada kažem dozvolio, on je Bog, mogao je to prekinuti u bilo kom momentu, šta više, bio je kušan da siđe sa krsta da ne bi čovečanstvo bilo spašeno. Međutim, davši svoj život, ispunio je zakon i platio cenu i na taj način omogućio svakome od nas da, prihvatajući verom da je on to učinio, dobijemo život večni i spasenje. Ima i nastavak, neću sada da dužim, međutim, pitao sam onda gospođu u jednom momentu da li njena sestra veruje u Boga. Ona je rekla da veruje. Pa rekao sam onda ne treba ništa da brine, pošto vreme milosti još uvek postoji, ona je verom prihvatila, ustima priznala, ona je među spašenima. Ali tog dana je bila sreda. Tada sam bio član ove crkve ovde i sredom smo imali molitveni sastanak. Ja sam rekao gospođi da je Bog naš lekar i da on može da isceli. Šta više da danas, tada sam i rekao, imamo molitvenu grupu. Hrist je rekao gde su dvoje ili troje gde se okupe u moje ime, bit ću i ja sa njima. I da ćemo se moliti, pa ako je za njeno večno dobro, da će je isceliti. Gospođi sam dao jednu knjigu, zove se Velika borba. Mislim da imaš ovde, je li tako? Imam. Tako je. A za sestru sam je dao, za sestru sam dao Bibliju. Da, eto, čita i teši se dok ne zaspi u Gospodu ili dok, da kažem, ono, ne dočeka Hrista na oblacima. Ali ono što sam primetio tada u očima te gospođe, od one tuge kada mi je pričala o sestri, ona je bila radosna, ozarena, prihvatila je to verom i ona je jedva čekala da se završi vožnja, da nazove svoju sestru Ljilju i da joj ispriča radosnu vest o večnom životu. I tada sam zaista shvatio koliko to u stvari radosti može da donese u najvećoj tugi koju čovek ima. Jeste, pogotovo ako je čovek ili žena tako, u nekim poznim godinama života. I onda ako, recimo, vidi tu, osjeti tu prolaznost, shvata racionalno da dolazi tu neki kraj, dolazi neka nemoć, da se polako gubi smisao života i da čovjek samo može da razmišlja o postignućima i da se onako vraća u neku prošlost i da kaže, aha, kako je nekad lepo bilo. Međutim, kada čovjek u tim poznim, to ja sad govorim iz nekog mog iskustva, spozna istinu koja oslobađa. Isus kaže, spoznaćete istinu, istina će vas osloboditi. I kada čovjek kad to prožme do najdubljih struna njegovog bića, on doživlja nevjerojatnu radost. I to upravo, ja verujem, to doživjela ova gospođa, kada si ti nekako, vidiš, spontan način nju zainteresovao, kad je on posle pitao, šta ti misliš da će živjeti večno? Ona to nije razumela. A stvari je bio šok za nju i to je jedini način bio da se prekine. Bog je zato i poslao tu misao, verujem. Je. Fantastično. Ali nisam rekao najbitnije. Najbitnije je da mi ne možemo bez Boga činiti ništa. Je li tako, Jovan?
jasno kaže o tome. E sada, kako se ja pripremam da izađem i da budem na korist Bogu? Pa jednostavno molitva. Molim se za sve ljude sa kojima sam razgovarao da ih Bog i dalje vodi. Onda se molim za to da me Bog poveže sa ljudima koji imaju pitanja, koji traže Boga. Jer ako nemamo plodno tlo, mi možemo bacati seme, ali ono neće nići. A treće, ne manje bitno, je to da molim Boga da On govori kroz mene. I uverio sam se mnogo puta da je to bitno. Recimo, mi možemo nekom ispričati najbolju biblijsku priču sa najboljim zaključcima, sa onako najtačnijom vešću, međutim da to nije vest koja je čoveku potrebna u tom momentu. Svi mi imamo neke biblijske teme o kojima retko govorimo. Ali desi mi se veoma često da počnem da govorim o temi o kojoj inače ne govorim. I onda dobijem baš osvedočenje da je to od Duha Svetoga. Zato što Bog zna svačiju misao, potrebu i On iskoristi tebe da bi kroz tebe progovorio tačno osobi koja sluša šta njoj je potrebno u datom trenutku. Da, evo da kažem. Znači, krenem da pričam o nekoj temi i sam se čudim zašto i nije to onako, da kažem, nešto što mi je suština. Međutim, dobijem odgovor. Vas je sam Bog poslao. Pitam, ajde objasnite mi, kažu, to o čemu vi sada govorite i upravo ono o čemu ja razmišljam u posljednje vreme. I pazite, još je veće osvedočenje kada čovek dobije odgovor na nepostavljeno pitanje. Zato je ta molitva jako bitna, jer mi ne znamo, što se kaže često i kada propovedam, ja se molim do zadnjeg momenta, nekada ne znam o čemu ću pričati, ali uvek dođe. I onda vidim, priđu mi posle ljudi i kažu je, da. Ovo je baš kao da si meni govorio. I nešto se nekada desilo, ne tako često, ali mi se nekada desilo, pripremam se. I dok razmišljam o toj propovedi koju ću ispropovedati u nekoj crkvi ili u nekoj javnoj dvorani, nekako osjećam da nešto tu nije. Iako je tema dobra. Iako sam recimo tu temu kasnije, posle mjesec dana, super ispropovedao, ali u tim datim okolnostima za tu lokaciju, bilo je momenata, mi održe da sam ja iz tašne izvukao drugu propoved koju sam nekada spremio i nju ispropovedao i dolaze mi dve osobe koje su bile u nekom sukobu. Recimo, propoved je imala temu opraštanje, milost, blagodat, na novorođenje. I dolaze dve osobe koje su bile u nekom sukobu preko 30 godina. Jedna je 30 godina dolazila u levi deo sale, ova u desni deo sale. 30 godina. I posle te propovedi, ja sam primetio u toj guži ljudi koji su izlazili da je tu neko plakao, da se nešto desilo. I onda kada su došle do mene, te osobe, sa strane ispričali su mi priču, istoriju. I kaže, evo, mi smo se zagrebali, mi smo pune suza, jer nas je dotekao Duh Sveti kroz ovu poruku. Znači, ja sam se molio i spremao, ali mi nešto, jednostavno, Bog mi nije dao, jer za tu trenutnu situaciju Bog je želeo da isceli ove dve osobe. A onda ovu propovjed koju sam napravio opet donela blagoslov u nekoj drugom, nekoj drugoj lokaciji. Nije bilo za taj pamet. Da, da. I meni se to desilo, evo, nedavno, bukvalno, ideju za propoved koju ću tog dana govoriti, iako sam se molio, znači ništa mi nije dolazilo, a prvi put sam bio u toj crkvi, tako da sam imao dosta njih. Došla mi je pred čitanje vesti, znači bukvalno pred početak drugog dela. Ali Bogu hvala na tome, treba da se oslonimo na Boga i da verujemo. E tako je i za ovo, znači za iskustva gde se krećemo, recimo šta je interesantno. Hrist nije sedeo u crkvi i čekao ljudi da dođu. Hrist je išao tamo gde su bile potrebe. Hrist je isceljivao, ali tako. I reč Božja isceljuje. Hrist je hranio. Hranjenje može da se smatra, znači, duhovna hrana je reč Božja kada se nekome kaže. I interesantno je da Bogu hvala na tome, zaista se dešavaju onako interesantne stvari. Naravno, ima i ljudi koji nisu ni sanjali da žele da govore o Bogu. Jednostavno nije im padalo na pamet, ali se dese okolnosti koje ih učine tako pažljivim slušačima da je to neverovatno. Mi ako poštujemo reč Božju, mi poštujemo i pravila ishrane, poštujemo neka životna načela i to nas čini drugačijim. Evo, ispričat ću jednu situaciju koja može da deluje ovako smešno,
ali čovjek je išao u riblji restoran, jedan od najboljih u gradu. I naravno, razgovarali smo o tome i on je pomenuo da ide u taj restoran i pitao sam ga, ok, a šta je tamo specijalitet? On je rekao crni rižot. Pitao sam ga za sastojke, on je rekao sastojke između ostalog i sipa. Ja sam rekao, ušteta, pa ja to ne mogu da jedem. Zbog čega da nije alergija? Ne kažem, jer postoji u prvoj Mojsijevoj, u trećoj Mojsijevom 11. poglavlju, spisak, znači šta jesti i šta ne jesti, dat od Boga, odnosi se i na kopnene i na morske životinje. I to je njega toliko začudilo, jer on je čuo da neko ne jede svinjetinu, čuo je da je neko vegetarijana zbog vere, ali nije čuo da neko ne jede sipu. I onda, zahvaljujući tome, to je bilo jedno divno svedočanstvo sa mnogim njegovim pitanjima na koje je mogao dobiti odgovore. Drugo iskustvo koje mi je drago i često ga pričam, ali volim da ga pomenem, to je ono šta Gospod može da učini u nama. Jer Hrist je obećao da će nama dati svoj um. I to se dešava. Ja sam taksista u gradu Beogradu. Popodne je jako teško dobiti taksi, ponekad i nemoguće. I desilo se da je jedna žena, uspešna, lepa, ona je visoki funkcioner u jednoj kompaniji, zvala taksi duže od pola sata. Žurila je na neki sastanak. I kada sam se konačno pojavio, svu frustraciju je iskalila na meni. To je bilo strašno. Mnogo, ne mogu da vam opišem, znači neke rečenice sam možda po prvi put čuo od tako nekoga, ali desilo se nešto neverovatno. Mi ljudi obično odreagujemo istom merom. Međutim, imao sam takav neki mir i izvinio sam se. I u ime moje, i u ime kolega i objasnio da je takva situacija. Onda je ona nastavila vređajući i mene, i kolege, i profesiju. Ja sam opet bio ljubazan, ali to nije bila moja ljubaznost. Jednostavno, nije to moja priroda. I odgovarao sam tako, pa sam je pitao kada treba da stigne na taj sastanak, rekla je vreme i rekao sam da ćemo verovatno i stići. I onda se desio prelomni trenutak. Onda je ona pitala, a kako vi možete biti ovakvi prema meni kada sam ja onakva prema vama? Tada sam rekao nešto... Znači, samo se šokirala, jel? Da. Iznenadila. To nije jednostavno nešto što se dešava u ovome svetu. Kaže, kako vi možete da budete ovakvi kada sam ja takva prema vama? Ja sam rekao da molitva Bogu mnogo pomaže. Inače, nije verovala u Boga, kasnije mi je rekla. I, međutim, videla je nešto što se ne viđa. I zainteresovala se da čuje. Ispričao sam joj svoje iskustvo obraćenja, koje je jedna divna kreacionistička priča. Sa mnogo dokaza i svega, onda je zainteresovalo nešto drugo. Ispričao sam joj onaj plan spasenja i stigli smo na adresu. I kada smo stigli na adresu, iako je kasnila na sastanak, ona je ostala u vozilu još nekih 15 minuta jer je želela da čuje još. Eto šta radi u stvari Božji duh u nama. Jer pazite, ono bez mene ne možete činiti ništa. Je interesantno. Izvini, samo moram da prekaže, ljubazna reč i gvozdena vrata otvara. Ona je tad u tom trenutku bila besna, nadrndana, to bi mi rekli jedno besno srce, gvozdena vrata, puna loših emocija, ali ljubazni zaokret je učinio da ona otvori ta. Jeste, pa Biblija nam kaže da blaga reč utišava gnev. Znači, puno je takvih situacija, ali ono što zaista sam siguran, da taj odgovor nije bio moj odgovor, nego da je to Bog učinio kroz mene, jer ja, mi ljudi, zaista, pogotovo kada se prepustimo sebi, znači, mi ne možemo da odgovorimo mirno na tako grube uvrede. Znači, to može samo Bog kroz nas. I to su te neke, eto, divni preokreti koji su se desili. Znaš šta sam da te pitam? Ja sam se, eto, vozio ponekad silom prilika u taksiju, kada imam potrebu. I obično taksisti pričaju neku svoju priču. Noću uđu pijani, drogirani, ispovrate se, da kažem, povraćaju na zadnjem sedištu i tako dalje. Da li si imao nekih takih neugodnosti? Da li si imao neke slučajeve da nisu htjeli da ti plate, da su prosto, ne znam, ponašali se onako? Pa drago mi je da si me to pitao.
Ja sam inače bio taksista u dva mandata. Jedan mandat je bio kada sam bio jako mlad, a drugi mandat je evo počeo pre 6,5 godina. I kada sam bio mlad, radio sam noću. Noću je i tada bilo strašno. To su drugačiji ljudi, drugačije žene. Jednostavno, napeto je. Ima i divnih situacija, ali pijane ni tada nisam vozio, izbjegavao sam. Jednostavno, kad vidim, znam da je to problem u najavi, ali sada radim danju. I često me ljudi baš pitaju to da li mi se događa tako nešto i kada radim. I rekao sam po danu, oni kažu zašto? Pa Hrist je rekao, je li tako, 12 je sahata u danu i ko po videlu hodi, kako beše, ko po videlu hodi... Neće se spoticati. Tako, da, ono, parafraziram. To je u Jovanu 11. poglavlju. I Bogu hvala na tome i čak to pitanje je dalo zaista divne prilike, jer vidite, šta je interesantno? Interesantno je da postoje dve grupe ljudi na ovome svetu. Ljudi koji traže Boga i ljudi koji ne traže Boga. I ja sam molio Boga dugo za mudrost da na pitanja mogu da odgovaram biblijskim stihovima. I često kada se pomene stih, odmah se razluče, kako kaže Biblija, jarci od jaganjaca. Tu su ljudi koji jednostavno pređu preko toga i neće da se vrate više na tu priču, ali drugi ljudi onako uozbilje se, počnu da postavljaju pitanja, ostaju posle vožnje onako dugo, dugo, želeći da dobiju još neke odgovore, izbinjavaju se zbog vremena, hoće i da plate više ili tako nešto, ali mi jednostavno, znači, kada dobijemo priliku da odgovorimo biblijskim stihom, često možemo da vidimo u stvari da li je to plodno tlo ili nije. Ma, sviđa mi se. Drago mi, mislim, ja sam i prvi pričao sa to o nekim tako temama i drago mi je što poenta je kada čovek želi da proslavi Boga, Bog onda deluje i radi. Znači, kada smo mi otvoreni za uticaj Duha Svetoga, Bog koristi prilike, On stvara te prilike, On nekada pošalje određene ljude kojima je Bog potreban, a oni možda nisu ni svesni. Ja sam isto u svom iskustvu shvatio da ima ljudi koji trebaju Boga, oni u stvari ne znaju da oni baš Boga trebaju, nego oni traže nešto, a ne znaju da je to Bog, koji jedino može da donese tu neverovatnu radost u ljudski život. Svaki čovjek traga. Ja sam često pričao, recimo, na iskustvo Robbie Williamsa. Bio je mlad pevač, pevao je po pubovima u Engleskoj. I onda su došli menadžeri koji su čekali da se desi fajront. Ostali su s njim i on je te noći potpisao ugovor vredan 80 miliona funti. I tako je Robbie Williams postao poznati pevač. I onda je u jednoj emisiji, kada je već bio milioner, kada je već postao zvezda, imao intervju i pita ga ona za čim čezneš, imaš li nešto što još nisi onako ostvario, šta bi želeo? I on kaže, vidite gospođo, ja sam u nekom svom iskustvu, u nekom svom životu, došao do vrha. I znate što ima na vrhu? Kaže, nema ništa. Pa kaže, kako to imate novac, bogati ste, poznati ste, pevač, zvezda i tako dalje. Kaže, vi mislite, ali ja nisam srećan. Jer znate kad sam bio srećan? Kaže, kad sam kao mladić hodao slobodan londonskim ulicama sa samo 100 funti u zadnjem džepu pocepani farmerki. Kaže, tad sam bio srećan, slobodan. I ja se sećam često tih momenta, ja čezam za tim. Ja kažem, nemam slobode, ja sam pod ugovorima. Mene melje ta mašinerija, menadžeri, svi ti datumi. Kaže, ja živim po hotelima. Kaže, ja nemam svoj život, nemam svoju privatnost, ja čeznem da budem slobodan. Da, i da mogu da prošetam ulicom, a da me niko ne prepozna, niko... Jeste. Evo, recimo, to su, a takih iskustava određenih zvezda, ljudi koji su zaista uspešni, koji su bogati, prebogati, ima mnogo. Možda svaki drugi bi posvjedočio ovo što je rekao je Robbie Williams. Znači, i to je upravo, znači, čovjek čezne i samo kada Isus ispuni čovjekovo srce misli, kada čovjek bude osvedočen o toj predivnoj istini, onda ima istinsku radost. Jeste, amin, slava Bogu. Ali to što si rekao, da ljudi traže, a ne znaju da traže Boga. Čovjek je stvoren da ima odnos ili vezu sa Bogom. I ako taj odnos i tu vezu nemamo, onda mi imamo tu neku prazninu
koju je nemoguće popuniti bilo čim drugim. E sad, knez ovoga sveta, kako ga Biblija naziva Sotona, on onda pokušava da popuni tu prazninu nečim i da jednostavno čoveka vodi sve dalje u odbacivanju Boga. I suočio sam se sa tako nekim stvarima, recimo, ljudi koji vole brzinu, je li tako? Sotona će da im da brz auto. Da li su oni srećni? Pa ne. Oni će želiti još brži auto. Kada neko, recimo, želi da ima veliku kuću, pa dođe u posed velike kuće. Ni tad nije srećan, šta mu fali veća kuća. I veći bazen. Poznavao sam jednu osobu koja je volela cipele. Imala je u ormanu cipela koje su vrednije od stana u kome živi, znači kada se sabere sve to. Ali nije bila srećna, njoj su falile cipele. Znači, jedino kada zaista spoznamo Boga u svom životu i kada ga prihvatimo, e onda se ta praznina popuni i onda, ako ostanemo, Bog nam je dao takvu priliku zaista da prihvatimo ili odbacimo. I ako ostanemo u odnosu sa Bogom, onda zaista možemo da iskusimo istinsku sreću i da nam ništa ne fali i ne nedostaje. Eto, toliko često sam baš govorio o tome i drago mi je da si me podsjetio. Bogu hvala na tome. Teo sam evo za kraj, Miodraže, pošto vreme ide. Dobro. Već je nekih 40 minuta, otišlo u nekih 5 do 10 minuta da podeliš sa nama nešto što tebe posebno oduševlja u Bibliji, neki događaj, tekst. Zašto je to bitno u tvom životu? Nešto na čega se često vraćaš kada ti je možda teško ili imaš neke sumnje, probleme ili kad imaš neka opterećenja. Šta je to što voliš da čitaš iz Svete Božje reči i zašto, recimo? Ajde, ispričat ću to kroz jedno iskustvo. Mi imamo taksi stanicu Bogoslovija, zato što se nalazi pored Bogoslovskog fakulteta i često imam priliku da vozim sveštenike, studente. Sveštenike zbog toga što je njihova imovina uglavnom u centru grada i imaju problem sa parkiranjem. I bilo je to divnih iskustava, pričat ćemo možda jednom prilikom dublje o tome, ali pre par meseci imao sam priliku da vozim dvojicu studenata. Imali su karakterističan izgled, imali su brade, jedan je išao kod lekara na neki pregled, ima neki srčani problem. Ušli su u vozilo, razgovor je počeo onako jako lep, prijetan. Ovaj što je sedeo desno pozadi, njega sam mogao da vidim u retrovizoru, ovoga drugoga nisam mogao videti. Pitao sam da li studiraju, iako je bilo očigledno, rekli su da su na četvrtoj godini na masteru. E sada, kroz razgovor, zaista tog dana dao mi je Bog mnogo stihova kojima sam odgovarao na njegova pitanja. Samo je on pričao, onaj drugi je ćutao. I onda sam ja pitao, a kako se spašavam? I dobio sam odgovor od nekoga ko se sprema da bude radnik u jednom uzvišenom pozivu, da radi, znači, da bude Božje oruđe u... Da podučava ljude, da. Da bude Božje oruđe u njegovom radu na spasenju sveta, a on je meni rekao da je duga ta priča i da nema on sada vremena i da ne bi o tome. Krenuo sam već da kažem jedan od mojih omiljenih stihova, ali Bog me, čini mi se, zaustavio. To je Jezekiel 33.6. Glasi, ako stražar videvši da ide mač, ne zatrubi u trubu i narod ne bude opomenut, a mač došav pogubi koga među narodom, taj će stradati zbog svog bezakonja. Ali onda ide nešto strašno za ljude koji imaju znanje, koji imaju svetlost koju treba prenesu, kaže, ali ću krv njegovu tražiti iz ruku stražarevih. I hvala Bogu da me je zaustavio, verujem da bi to bio kraj prijatnog razgovora. Međutim, on je rekao, ali čini mi se da ti znaš kako se spašavamo. Ja kažem, ja mogu da kažem onako šta Biblija kaže i kako sam osvedočen da je to tako. A onda me je pitao, a kako tako dobro poznaješ Bibliju? Tada sam rekao da se bavim kreacionističkim predavanjima, da me je Bog zaista obučio da mogu da govorim o tome i sa autoritetima, da radim čak i debate sa naučnicima iz njihovih oblasti na tu temu i da propovedam reč Božju onako kako je pisano. Rekao mi je, a ko je tebe rukopoložio da propovedaš? Ja kažem, tačno je da nemam rukopoloženje da propovedam, ali ispunjavam jedan uslov koji je naveden u Bibliji, koji
u pravoslavlju se ne ispunjava. Pitao ja koji? Pa ja kažem, u Isaiji, u 8. poglavlju 20. stih kaže, zakon i svedočanstvo tražite. I ako ko ne govori tako, u njemu nema, u našem prevodu piše zore. Ali ja bih rekao svetla. Šta je svetlo? U stvari, svetlo je videlo. A ko je videlo? Videlo je Hrist. A znači, ko nema videlo, on je u tami, ili tako? Znači, mnogo dubok stih. On je rekao, šta to znači? Pa kažem, to znači da kada nam se neko gradi ili predstavlja da je Boži sluga i da nam govori nešto što je volja Božja, da mi to što nam kaže treba da propustimo kroz filtre Biblije. Zakon, 10 zapovesti, svedočanstvo, reč Božja. I da ako je u suprotnosti sa time, da odbacimo njegovo svedočanstvo i da ga dalje ne slušamo. A onda je rekao, dobro, ajde ispričaj mi taj plan spasenja. Ja imam onaj plan spasenja koji sam već pomenuo, ali tada me je Bog osvedočio da to ispričam na malo drugačiji način. Preko Rimljanima poslanice 5. i 6. poglavlja. Naravno, početak je u Galatima, u 2. poglavlju 8. i 9. stih, gde se jasno kaže, blagodaću ste spašeni kroz veru i to je dar Boži, ne od dela da se niko ne pohvali. E sada kažem, mora se objasniti šta je blagodat. Jer većina hrišćana ne zna šta je blagodat. Imaju pogrešnu sliku ili polovičnu. Misle da je blagodat to što je Hrist na krstu svojom smrću platio cenu za naše grehe. Ali postoji drugi deo. Jer Hrist nas poziva da budemo sudovi u koje će se nastaniti Duhom Svetim. Biblijski je opravdano. U Jovanu 14.23 kaže da će se staniti u nama. I o čemu se onda radi? Kako se izliva ta blagodat? U Rimljanima 5. poglavlju 6. stih jasno kaže da je Bog ili Hrist umro za nas dok još smo bili grešnici. To je u 8. stihu, ali ovde se kaže dok smo bespomoćni, bez snage, zavisi kako koji prevod kaže. Šta to znači? Da mi jednostavno nemamo snagu da se odupremo tome. Mi tu ne možemo ništa učiniti. U tom istom stihu kaže dok smo bezbožnici bili. Onda kaže u 8. stihu dok smo još bili grešnici, a u 10. stihu dok smo neprijatelji njemu. E sad, na koga se to odnosi? Pa trebalo bi da se odnosi na sve. Rimljanima 3.23 kaže vrlo jasno, jer svi sagrešiše i izgubili su slavu Božju. Ali da li je to tako? Matej 9. poglavlje nam govori nešto drugo. Hrist je bio, ali tako, napadnut zbog toga što je bio sa carinicima. I šta je on rekao? Ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Onda je rekao, posle onoga milosti hoću, a ne priloga, ja nisam došao da zovem pravednike, no grešnike na pokajanje. Mi znamo da niko nije pravedan, mi znamo da niko nije zdrav. Ali ko su ti zdravi i pravedni, što je Hrist pomenuo? To su oni koji misle da im ne treba lekar. Koji misle, znači, da jednostavno imaju sve što im treba. Da, nemaju potrebu za spasitelja. Nemaju potrebu za spasitelja. I o čemu se onda radi? Znači, čovek treba, po meni, onako kako sam ja to razumeo, da prizna da je bespomoćan da se odupre grehu, da prizna da je bezbožnik, da prizna da je grešnik, jel tako, i da je neprijatelj Bogu pošto čini sve te stvari. I onda, a odlučio je da doživi promenu, znači osvedočen Hristovom ljubavlju. I onda treba da klekne i da se pomoli Bogu. Bože, ja sam takav, takav, takav i takav. Znači, bespomoćan, bezbožnik, da grešnik. Da imenuje greh. Tako je. Ali ja želim da se promenim, ne želim da budem takav. Ja sam svestan da to ne mogu da promenim, ali ti koji si pobedio svako iskušenje i nisi počinio ni jedan greh dok si živeo u ovakvom telu kakvom ja živim, ja verom prihvatam da ti to možeš učiniti i kroz mene. Onda se setim uvek onoga 15.34 Marka, onih čuvenih Hristovih reči. Bože moj, Bože, zašto si me ostavio, zašto si me napustio, zašto si me Eli, Eli, lama sabachthani. I razmišljajući o tome zašto je Hrist bio ostavljen, u stvari, greh je ono što je odvraćao pogled Boži, Boga Oca od Hrista. I razmišljam još nešto, znači Hrist je na sebe uzeo svaki naš greh za koji smo se pokajali. I samim tim kada ja priznam Bogu da ne mogu, kada tražim od njega da učini kroz mene, onda je on
taj koji opravdava sve. Znači, 1. Jovanova 1.9 vrlo jasno kaže, ako priznamo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti i očisti nas od svake nepravde. Prihvatili smo to, pokriveni smo, i onda svi ti gresi prelaze na njega. I onda kada je Bog Otac pogledao na Hrista, nije on video na njegovom čelu Isusa, nego je video Miodrag, video je mnoga druga imena, i znajući kakvi smo, on je rekao, neka umre. Ali zahvaljujući tome, on sada kada pogleda na mene, ne vidi mene ovako kakav sam, nego na mom čelu ne vidi Miodrag, nego vidi Hrist. Tako se mi u stvari spašavamo. Jeste, uračunata i data pravednost. I u 6. poglavlju poslanice Rimljanima, 6. stih vrlo jasno kaže, je li tako, da su naša grešna telesa razapeta sa Hristom. To je nešto za što se treba uhvatiti verom, da ne bismo bili robovi grehu. I 11. stih kaže da verom treba da prihvatimo, to je da smatramo sebe mrtvima grehu, a živimo u Hristu Isusu. I desilo se nešto što me je rastužilo. Nikakav komentar nisam dobio na to, vožnja se završila. Razmišljao sam tokom celoga dana, pitao sam Boga, Bože, zašto si mi pustio da eto ispričam nešto tako jako, a ne vidim ništa. Inače, često kada pitam Boga tako neke stvari, dođu mi na pamet neki stihovi, recimo Marko 4. poglavlje, gde se kaže carstvo je Bože, kao čovek kad baci seme, pa ode, spava, ustaje, radi nešto drugo, a seme niče da ne zna on. I pošto sam bio tužan sa jednim mojim mladim prijateljem, sam odlučio da se pomolim u tom pravcu. I ništa mi nije došlo kao odgovor, ali mi je onda došao odgovor od njega. On nije znao celu priču i da su bila dvojica od kojih jedan pričao, drugi ćutao. I rekao mi je da onaj koji je pričao, to njega i nije baš mnogo pogodilo i nije uticalo na njega. Ali da ovaj drugi čita Bibliju, proučava Bibliju, i da mu je ovo bilo snažno osvedočenje i da mu je baš bilo potrebno. I ćutao je zato što nije hteo da zauzme moju stranu nasuprot prijatelja i kolege, ali da eto, to je jedno divno svedočanstvo njemu bilo potrebno, i setio sam se onoga Hristovih reči da imam ja ovce u drugim torovima i kada čuju glas pastira bit će jedno stado. Eto, to je ono o čemu puno razmišljam, puno pričam u poslednje vreme i često kada pričam ovo, doživim i da ljudi počnu da plaču. Pogotovo kod onih reči vezano za Hrista i zato što je bio ostavljen od Oca. I hvala Bogu za te divne prilike, ali znači, ako mi nekada ne vidimo da to ima nekog uticaja, onda ne mora da znači da nema. Tako je. Baci hleb svoj povrh vode i naći ćeš ga posle mnogo godina. Reč Božja se nikada neće vratiti prazno. Isaija 55.11. Jeste. Hvala ti. Ja, evo sad, na početku sam otvorio ovde, ne znajući da ćeš ti spomenuti ovo zakon i svjedočanstvo. I ovde ima jedan kratak pasus, znači knjiga Velika borba. Stranica 350. gornji pasus kaže... Jedan komentar, kaže, zakon i svedočanstvo tražite, dok se umnožavaju međusobno sukobljene nauke i teorije, Boži zakon ostaje jedino nepogrešivo merilo prema kome se moraju ocenjivati sva mišljenja, sve nauke i sve teorije. Prorok kaže, ako li ko ne govori tako, njemu nema zore. Isaija 18.20. Znači, Biblija, reč Božja nam je merilo, jedina istina kroz koju filtriramo sve druge teorije i gledamo da li su istinite, održive u svetlosti Biblije ili ne. Evo još jedan stih bih rekao. Ja volim, parafraziraću. Jeremija 16.9. U stvari, o čemu se radi? Znači, doći će u poslednje vreme izlivanje onog poznog dažda i Bog će progovoriti kroz svoj narod. I kada Bog bude progovorio kroz svoj narod, čuće se onaj pomenuti glas pastira o kojem je Hrist govorio. Ispoljeće se kroz njegov narod karakter. Kako je rekao Hrist, poznaće vas da ste moji po tome što ljubite jedni drugi. I onda dolazi do ispunjenja Jeremije 16.19, drugi deo stiha, gde se jasno kaže da će sa svih krajeva zemaljskih doći ljudi i reći će, doista oci naši imaše laži, što je taština i što ništa ne pomaže.
Ljudi su mnogi zavedeni da veruju u ono što su verovali njihovi očevi, ali kada se bude zaista ispoljio preko Božjeg naroda glas pastira i uzdigne se Hrist, nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Neki će otići naravno dublje i dalje od Boga, ali neki će biti privučeni time i to je ono veliko mnoštvo koje se pominje u Otkrovenju. Pa dobro, evo, pošto je već na neki način vreme isteklo, dragi prijatelji, braći i sestre, verujem da ste, evo, slušajući ovo, ohrabreni, jer zaista Božja milost, Božja ljubav se prokazuje kroz njegove sluge. Kao što kaže apostol Pavle u 2. Korinćanima, kaže i mi smo poslani mesto Hrista kao da Bog govori kroz nas, molimo vas u ime Hristovo, pomirite se s Bogom. Znači, svaki čovjek koji je prihvatio Hrista, koji živi po njegovoj nauci, je ambasador Hristo koji ga predstavlja u ovom mračnom svetu. Miodrag je jedan od mnogih koji želi svojim svjedočanstvom, svojom verom da utiče, da dotakne ljudske živote koji će, ako ljudi prihvate Hrista, postati osmišljeni i kao što smo čuli, mi već sada u Hristu, ako ga prihvatimo, imamo život večni. Miodraže, hvala ti za vreme, neka te Gospod blagoslovi i neka ti zaista pošle još mnogo onih kojima ćeš ti lično posvjedočiti, koji će biti ohrabreni. Neka blagoslovi tebe i tvoju porodicu, kao i sve vas, a mi se uskoro vidimo u nekoj od naših novih emisija. Svako dobro!